Ima neka pitanja, hoću pet... Kaži, ako nema, stvarno ne kaži. Ako ima neko, neko pitanje da postavi, znači, u vezi teme ili sve... Mogu ja ne da pitam? Ajde, dođi. Sve to lepe pričali sa ovom se su upotrebili vladi po sve to što kraje. Da li se pitanje znači da vladi? Evo da li se da mi ljudi vladi po mojom. Jer kompletno srpski narod treba da se drži zajedno, ali da, da ne uđemo u Evropu, nego da živimo u getu i dalje, to nikome nije cilj. Ja sam porodični čovjek, imam unuke, znači i moji, moji djeca i moji unuka je da žive u lepše i bolje. Ali ako, ako se zatvore u jedan tor, da žive tu, onda to nije rešenje. Evo smo upotrebili snagu vladanja. Pa hoću da odgovorim na ovo pitanje, zato što smatram da je došlo do nepotrebno. Meni je žao što je došlo do nepotrebno. Ja sam jasno rekao da treba razlikovati Evropu od Evropske unije. Evropska unija, ko ozbiljno čita knjige, trebalo bi da zna kako se živi u Evropskoj uniji. I upravo ta vaša želja, da vi vaša deca živite lepo, u Evropskoj uniji ne može da se ostvari. Tek tako kao što mi na prvi pogled mislimo i činimo. Nedavno izašla knjiga Austrijanca Hanesa Kopf-Bauera, zove se Drang nach Westen, proširenje Evropske unije na istok. Knjigu izdao Filip Pišnić iz Beograda. To je sociološko-istorijska studija, ja vas pozivam da je nađete i pročitate. Tu ćete vidjeti kako žive zemlje istočne Evrope koje su ušle u Evropsku uniju i kako je stanje privrede u Evropskoj uniji. Jedina država koja uspela da spase svoje privredne potencijale i koja dobro živi u Evropskoj uniji u ovom trenutku je Slovenija. Zašto Slovenija? Hannes Hofbauer kaže, Slovenija nije poslušala ni jedan savjet Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke, očuvali su sve svoje privredne potencijale i kad su ušli u Evropsku uniju njihova privreda bila u potpunosti očuvana. Sve ostale zemlje koje su slušale te institucije koje se bave pljačkanjem siromašnih država radi bogaćenja bogatih, i svako ko je čitao Noama Chomskog, ko je čitao ozbiljnu literaturu o tome, zna da je tako. Sve ostale države, zapamtite ovo, dragi moji, sve ostale države žive u velikom siromaštvu i u njima je stanje jako teško. Ja nisam pozvao ni nijakakav geto i na izolaciju. Dakle, daleko sam od toga da predstavljam misao koju je zastupao Slobodan Milošević i njegova žena. Naprotiv, ja sam naveo primjer despota Stefana Lazarevića koji u teškim uslovima kojima su Srbi živeli u oči turskog ropstva, učinio sve da sarađuje sa svima u okruženju, ali da sačuva duhom identitet srpskog naroda. A što se tiče pisanja o Evropi vladike Nikolaja, to uzmite knjigu Reči srpskom narodu kroz Stavnički prozor pa pročitajte. Nisam ja, nego vladika Nikolaj, Evropu koja je otpala od Hrista nazvao velom demonijom. A ova sadašnja Evropa, to je za Evropska unija, to je zapečatila, odbivši da unese u ustav odredbu po kojoj je hrišćanstvo kulturna baština Evropske unije. Znači, u preambuli ustava u kojoj se piše na osnovu čega je nastala Evropska unija, navodi se antičko, grčko i rimsko nasljeđe, navodi se renesansna epoha, navodi se epoha prosvetiteljstva, ali ni jednom jedinom rečju ne pominje se hrišćanstvo, iako su i rimokatolici, i protestanti, i pravoslavni zahtevali da se Ustav Evropske unije pomene hrišćanstvo kao baština evropskog kontinenta. To je Evropska komisija odbila. Iako Ustav u pojedinih zemalja, kao što je Grčka, kao što je Irska, kao što je Poljska, ima direktno pozivanje na hrišćanstvo, čak počinje Ustav Grčke i pozivanje na Svetu Trojicu i tako dalje, Ustav Evropske unije ni reč ne pominje hrišćanstvo. Ako vi smatrate da je to što sam ja rekao u neskladu sa delom vladike Nikolaja, ja vas opet molim da pročitate delo Reči srpskog naroda kroz Slavnički prozor, da pročitate njegovu besedu Kula od slonove kosti, da pročitate knjigu Muriel Keppel, vladika Nikolaj Velimirović i biskup George Bell, u kojoj se govori o njegovoj vezi sa poznatim anglikanskim biskupom Georgeom Bellom, šta je on Georgeu Bellu govorio o sadašnjem stanju Evrope i evropskog hrišćanstva. Znači, nisam uopšte zlopotrebio ime Svetoga Vladike, jer sam se naprotiv trudio da dosledno vladikinu misao iskažem. To ne znači
da ja ovde vas pozivam na nekakvu mržnju prema ljudima Evrope, Evropljanima, neku netrpeljivost. Naprotiv, evo kako su svojim smirenjem i hrišćanskom ljubavlju dečanski kaluđeri uticali na italijanske vojnike iz Fora, od kojih su mnogi primili pravoslavlje, a svi koji dolaze u manastir, dolaze sa najvećim mogućim poštovanjem prema dečanskim monasima i prema srpskim svetinjama. Evropa je kontinent na kome mi živimo i naša je dužnost da Evropi svedočimo pravoslavlje, da joj svedočimo onu istinu koja njoj neophodna kao živa voda. I veliki Evropljani današnjice svesni su toga. Vi imate u Francuskoj, recimo kod vladike Luke, ko zna koliko Francuza i francuskih intelektualaca koji su prešli na pravoslavlje, uvidevši duhovni bankrot Evrope i koji su sada pravoslavni hrišćani. Vi imate na Svetoj Gori u svakom manastiru Evropljane koji su se zamonašili kao pravoslavni hrišćani i koji se tamo podvizavaju. Ako ste vi u tom smislu mislili da sam se ja pozivao na Evropu, nisam. Naprotiv, ja o tome vrlo jasno govorim i kad govorim, znam šta pričam i na šta se pozivam. Nisam ni za kakvu privrednu izolaciju ili bilo kakvu drugu, nego sam protiv toga. Danas se pobožnje vrednosti evropske nameću kao Evropska unija. Jer, znajte, jedan od uslova za ulazak u Evropsku uniju bit će legalizacija polne izopačenosti. To da znate, znači, možete se zavaravate, koja počinje da se legalizuje u svim zemljama Evropske unije. Jer mi na to treba da pristanemo, pa bolje da umremo u getu, nego da pristanemo da ovde u zemlji kojom je hodao Sveti Sava se takve stvari dešavaju. Ja to otvoreno kažem, znači ništa ne krijem i jasno i glasno kažem to što mislim. Jer vi mislite da mi treba po tu cenu da budemo tamo. Ako je ta cena, onda će to biti cena Sodoma i Gomora. Onda će to biti cena Sodoma i Gomora. Vi znate kako su Sodoma i Gomora bili privredno uspešni gradovi. I gde su sad? Gde su sad ti privredno uspešni gradovi? Želim da vam kažem da sam se odlično razumela, čitala sam tamnišnji prozor, čitam krovu i sve što ste rekli, ja mislim da je to tako, da brat nije razumeo, ali dobro, to sad nije bitno. Živim u soliteru, da li možete da mi kažete, puni su sandučići, propagandnog materijala, hrišćansko udruženje. Šta je hrišćansko? Ne znam, na satan je Isus, ali protestanti neki, samo ne znam koji. Iz Valjeva. Leskovac. Aj, Leskovac, to su baptisti. Tamo imaju veliki centar, u Leskovacu imaju veliki centar i odavde su baptisti. A znate, nemate lažno, nema ništa, samo baptisti. To su baptisti i imate isto, ako vam se pojavi dopis na biblijska škola, Logos. I te stvari, takve. Dakle, ako se takve stvari pojavaju u vašim sadručićima, znajte recimo da je riječ o adventistima, recimo dopista biblijska škola su adventisti. Ovo su znači baptisti, pošto su iz Leskovca, u Leskovcu im je jedan veoma veliki centar. Tako da znate da je to to. Danima, znate, no zvanju u detalju. I čak daju besplatne knjige, ali šta su reklamiraju? Pa to je to, to je to. Znači, knjige koje dobijate, to su njihove knjige i to izbjegavate. Prosim, da pitam samo.